Хор je nastao od baš ideje naše dve devojke koje su živjele ovdje, bili su srpske snajke i sad su, ali bilo je njima malo tužno što su napustili svoju zemlju i falilo je njima ta naša kultura, falila i pesma i bajka. I oni su počeli da se sakupljaju ovako dve, tri njih kod kući da malo pevaju i piju čaj. Onda sam došla ja i pre nešto 4 godine, ja mislim, počeli smo malo da više napređujemo, da napredujemo. Svi smo Ruskinji, osim jedne naše Srpkinje Teodore, ona sad nije bila tu sa nama pošto studira u Kragujevcu. Svi smo Ruskinje, Beloruskinje, Ukrajinke, to ipak smatramo kao jedan prostor. Skoro smo svi srpske snajke, sada nas ima 12, bukvalno po broju apostola. Tako da imamo slavu Svete Ksenije Petrogradske, slavimo 6. februara i okupljamo se ovako jednom dva put nedeljno. Ili ovdje u hramu Svetog Vasilija Ostroškog ili u Žarkovu u crkvi Vaznesenja. Nas tamo uvek primaju, oni imaju klavir, ovdje isto ima klavir, nama to prija i uopšte sav ambijent i duševnost ovih prostorije nama prija i tako da družimo se svi mi ovdje sa Srbima, lepo nam je. Cečeva do jarog, cečeva do jarog, kladačku zanjaslo. Kladačka toninka, voda holodnika, a ja molodenka. Izvodimo uglavnom pesme narodne, ruske, beloruske, ukrajinske. Isto izvodimo i poneku srpsku, tek smo krenuli da osvajamo isto i taj repertoar. A danas smo izveli jednu rusku narodnu pesmu koja se zove Sjeverne staronke. Onda izveli smo Tečeva dao jarok, to je jedna beloruska narodna pesma. I dve ukrajinske. Jedna je Kaljatka, to božićna pesmica vesela, Šedrik se zove, a druga Raspregajci hlopci konjej. To je pesma, možemo da kažemo da je ukrajinska, ali uglavnom to je kozačka pesma. Pesma koja uglavnom se izvodi kozacima, muškarcima, ali pošto mi isto volimo taj ratnički duh, pa eto i mi sad to pevamo. Tako da meni je to kao neki odušak, znači neka veza sa mojom nekom domovinom. Znači to neko druženje za meni je dragoceno ovdje. Mi to radimo iz ljubavi, zbog druženja, zbog, eto, to je nama lepo, nije to nešto profesionalno čime se mi bavimo. To je nama razlog da se družimo, da se okupimo i da, naravno, da pevamo. Raspregajte, hlopci, konji, taljavajte, spočivajte, a ja pidu sad zelevni, za kremečinku kopat Marusja, raz, dva, tri, kalina čornjava, ja devčina v sadu, ja vdrvala Marusja, raz, dva, tri, kalina čornjava, ja devčina v sadu, ja vdrvala. Ja sam došla u Beograd pre nekoliko mjeseci, ja sam došla u septembru. Moj cilj je bio da upišem master i na kraju sam se upisala.
ali uopšte nisam pomišljala da idem u neki hor. Ali kasnije sam se upoznala sa devojkama, pa sam se pridružila horu i moram da kažem da mnogo mi se sviđa i u ovom lepom druženju. Ja mogu, nije samo pevam, ja to mnogo volim, nego i ovako da pričam ruski, ne znam. Da, ja sam našla puno prijatelja, tako da meni je to zaista drago.